Dame biraju, a ti si naravno dama. Reci nam šta si ti izabrala. Ja sam izabrala jednu lepu rusku pesmu i divan ansambl Dukat, koji će je otpevati. A kaži još samo zašto baš ruska? Ruska, zato što sam od uvek volela Rusiju, čak sam i krštena u Moskvi u Rusiji pre nekoliko godina. I evo, želela bih sad da odem u Rusiju. Ajmo da čujemo pa da svi zamislimo da smo tamo. Bilo prelepo.